Dobro večer, Ćirilica. Nalazimo se u restoranu Tito. S nama je Titov unuk, vlasnik restorana, a tema je da li će Srbija ponovo biti komunistička. Hoće. Evo, ispred restorana je plakat. Kad smo bili drugovi, bili smo gospoda. Od kad se zovemo gospoda, znamo ko smo i šta smo. Tačno. I si ti mogao da pretpostaviti da će tako doći? Pa dobro, nije se moglo pretpostaviti, ali već 80. godina se znalo da će polako doći do rasula, jer otišao je čovek koji je vodio i međunarodnu politiku i domaću politiku, došli su ljudi koji su počeli samo radi karijere da se bave politikom i to je bio neki početak kraja u stvari svega ovoga, pod uticajem normalno Zapada i svih mogućih službi iz inostranstva koje su i dovele do svega ovo što su dovele. Prvo je trebalo razbiti komunizam, znači da bi kapital ušao na terene svih ovih komunističkih, u stvari socijalističkih zemalja, a onda je počelo i znači, uništavanje polako jedne po jedne države, raspad znači, od Nemačke pa Rusije pa Srbije, Jugoslavije, znači sve ono što je bio njima cilj. I to je na kraju dovelo do ovoga danas, da narod više nema šta da jede, da je sve upropašteno, da je privreda uništena, poljoprivreda više ni ne postoji. Tako da smo doterali do kraja. 20 godina i krvavi rat i razaranje i užasi su bili potrebni da bi se shvatilo da je u komunizmu bilo bolje. Pa normalno je, oni su pokušavali godinama da prikažu komunizam kao zlo. I to im je u početku pomalo i uspevalo. Međutim, zašto bi bio komunizam zlo ako je sve ove zemlje komunističke su imale iste programe kao i ove druge zemlje? Ako kažemo da je program komunističke partije i program svih partija u svetu nastao na komunističkom manifestu, znači to je osnov svih programa i svih partija u svetu, a komunistički manifest je nastao na Svetom pismu, onda šta, o čemu mi pričamo? Znači, to je bilo samo uništiti jednu jaku silu da bi se razbila na puno malih sila. Dobro, u jednom periodu komunizam je bio nova religija, novo hrišćanstvo. Pa jeste, dobro, mi nikad nismo došli do komunizma. To je bila još jedna vrsta socijalizma u svim ovim zemljama. Evo, jedino sa što možemo kažem, eto, pravi sistem komunizma je to u Izraelu kibuc. Znači, tu je jedino za sada uspelo da se napravi tako nešto. Ali je jedna druga stvar da sve ove socijalističke zemlje polako se bude i vraćaju. Više i kapitalizam polako nestaje i ponovo socijalizam preuzima. Evo, prvo je Amerika krenula. Samo ovo podbrušljavanje, znači, banaka je to. A to sve jače i jače se širi. Evo u Evropi pogledajte svaki bunt, svaki protest, ponovo su zastave sa zvezdom petokrakom i srpom i Čekićem. Marks je ponovo u modi. A i ne da je samo Marks ponovo u modi, nego uopšte taj pokret postao mnogo popularniji nego svi ovi pokreti koji su se javili posle toga. A samo zato što je narod onda dobro živeo. I ta priča koju su pokušavali da šire, da je komunizam kriv za sve ono što se dogodilo u prošlosti svima, više ne prolazi. Jer nekome je sasvim sve jedno, narodu je sasvim sve jedno, da li je sistem komunistički ili kapitalistički ako dobro živi. Ali ako ne može dobro da živi, onda normalno pati za nečim što je bilo i za nekim životom koji je imao nekad. Kako gledaš na rehabilitaciju tvog dede Josipa Broza Tita u svim zemljama koje su nastale na ruševinama Jugoslavije? 10 godina je Tito bio kriv za sve. Istraživali su da Tito nije Tito, da je zamenjen, da je... O njemu se govorilo o zločincu koji je, ne znam, 45. pobio ceo Beograd, koji je pobio ceo Zagreb u izbeglištu. Da bi u svim tim zemljama sada se o njemu pisalo kao o velikom čoveku pod kojim je bilo časno živjeti. Pa normalno je, ti pokušaji koji su oni cilj, u stvari uopšte svih rukovodstva koji su nakon njegove smrti došli na vlast,
bio je da se i pozicija i opozicija. To je znači bio neki njihov međusobni dogovor da jedni pljuju, da pričaju svašta, drugi da ćute, da ne brane. I tako je rađen. Nadajući se da će nakon nekih 20-30 godina polako izumreti ova stara generacija, nova generacija, ako 1000 puta čuješ jednu istu laž, to je znači istina, postaje istina. I onda su oni to pokušavali na taj način. Ali, narod je na kraju shvatio da je ipak to vreme bilo mnogo bolje nego danas i da narod danas nema od čega da živi. Onda su svi normalno živjeli, svi su bili jednaki i država je kao država funkcionisala, ne samo naša, nego i sve ove druge. I samim ovim raspadom i samim ovim što se dogodilo, ratovima, narod je shvatio da je ono vreme ipak bilo daleko bolje. Mada su svi ovi lideri zemalja koje su nastale raspadom Jugoslavije, su na izvestan način glumili, svi su bili nekakvi mali Tito. To je bio i Tuđman, i Sloba, možda i Izetbegović nije bio mali Tito, ali svi su bili... Pa svi su krenuli da puše cigare, da piju čivas, ali dok ne otvore usta. Kad otvore usta, onda je dovoljno. Više tu nema šta se priča. I niko od njih nije uspeo da ishrani narod, praktično svoj. A niko su narod. Nego unesrećili su svi svoje narode. Svi su unesrećili svoje narode, svi su želeli da budu mali Tito i to je dovelo do ovog raspada Jugoslavije na kraj krajeva. A evo sad ponovo se radi na tome da se Jugoslavija na neki način obnovi, znači da se bar po tim ekonomskim pitanjima. Mi moramo shvatiti jedno, Balkan jedni bez drugih ne možemo. Možda će to biti neka jača asocijacija nego što je bila Jugoslavija, tu će vjerojatno kasnije i Rumunija, i Bugarska, i Mađarska. Jer ovo sad što se u Idurma pravi oko ove Evropske unije i svega ovoga, pa šta su dobili? Svi Slovenci koje sam do sad vidio uvek su rekli, jao, samo nemojte u Evropsku uniju. A da ne pričamo o Rumunima, i Bugarima, i Mađarima, i svima. Svi su izgubili. Znači, svakim danom sve više gube. I na kraju krajeva jedni bez drugih ne možemo. A je bilo ovako biti Titov unuk u vreme kad su svi sipali drvlje i kamenje na njega? Pa dobro, boli to kad se čuju laži, pogotovo što je tu mnogo laži bilo izrečeno i mnogo raznih priča koje ne stoje. Ali mi kao porodica nismo imali nekih posebnih problema. A recimo ti izađeš u grad i kad kažeš, predstaviš se Josip Broz, šta oni tebi kažu? Šta si sve doživljavao u vreme ovih mračnih godina? Pa evo to hoću da kažem. Narod kao narod je uvek gledao na to sa jednim pijetetom. To što rukovodstva pričaju, što ti koji se pojavljuju na medijima, što ti koji se bore za mesta u politici, što su pričali svašta, s takvim se ja ne družim. Dobro, recimo, kako se osjećao kad je Šešelj sa Gogolim kocem jurišao na Titov grob? Pa to je politička igra Šešelja. O kome mi pričamo? O Vojislavu Šešelju koji je pisao pesme o Titu. Koji je o Titu pričao najbolje. Znači, čovek koji je u svakom trenutku bio za ono vreme. I mi se znamo i pričamo jednu priču za stolom, drugu priču on priča na televiziji. Ja ga pitan kako. Kako si upoznao Šešelja? Pa Šešelja sam upoznao, Šešelj je bio gost u našoj kući, pošto je moj bivši zet bio dobar prijatelj s njim i onda je dolazio moja maćeha, čak pravila njima one gibanice, kaže Šešelj četnički gibanice. Ali Šešelj je bio izuzetno pametan čovjek, da budemo načist jasni. I da je krenuo jednim normalnim putem kroz politiku, mnogo više bi dospio. On je sam rekao, kaže, ja sam jednu veliku grešku napravio što sam krenuo po četničkoj liniji sa kumom Vukom. Ova dvojica su bili komunisti. A oni su postali četnici iz partizanskih filmova. Pa postali, pa to je to. Ako Vuk Drašković 77. godine u Zagrebačkom oku za 25. maj piše kolumnu gde piše malo je bilo ordenja koliko je bilo stvarno heroja među partizanima. I gde navodi da 43. su prišli partizanima svi oni antidržavni elementi, u stvari četnici, koji nisu okrvavili ruke i danas taj čovek se predstavlja kao četnik. A bio u centralnom komitetu u kabinetu Mike Špiljka. Ako Šešelj koji je pisao
o Titu 1000 pesmica i svega ostalo. I koji doktorirao na predvojničkoj obuci, na naoružanom narodu, kao Titovoj koncepciji, citirao Tita u svom doktoratu. Ali ljudi su zbog politike... Čekaj, ali recimo, ne mogu da razumem, ti se druži sa Šešeljom, a on na televiziji govori kako će Tita da iseče na komade, kako će svakoj republici pokrajina da da ruku, nogu, uvo. Pa to su njihove političke igre. Čekaj, smeo tebi to u lice da kaže? Ko je? Pa nije on tako ni mislio. Nije on tako ni mislio. Da će Tita da je raskomada. Uopšte nije tako ni mislio, u tome jeste stvar. Što je to samo politička igra. On je molio Boga da ih što pre vrate s onog groblja. On je molio Boga da ga vrate s groblja. A ko je njega poslao sa Gogovim kocem da juriša, pa oni kao ne daju mu, kao on će da nasrne na Titov grob, pa ceo Beograd gleda šta će... Prvo znao je da nema šanse, to je prva stvar, a druga stvar, to sve što je uradio, uradio samo da bi sebi digao rejting, ništa više. Pred ovim četničkim pokretom, kako su ga zvali ili šta ja znam. Ali u suštini je znao da nema šanse. Ili moj otac je stanovo gore, moj otac je bio za Belkadiro, mislio je, ja sam onda mislio da će da, ako ne budu tu, mogli da će upasti kod njega u dvorište. Žarko je bio živ tada? Bio živ, kako ne. I šta je on mislio, da će Šešelj da uleti? Mislio da će ovi Šešeljevi da ulete gore, da će napraviti svašta, pa zadužio oružje, zadužio silnu municiju, ovu ono, pa se zabarikadirao sve one žaluzine na kući, zatvorio ovo. I kad sam ja rekao Šešelju, rekao slučajno da neko ne bi palo na pamet da dođe gore, jer će imat posla sa mnom. I onda sam mu rekao, pobit ću vas ja, lično sam. Bude li se momoc nešto bez... On meni kaže, alo, pa ja tu kuću cenim. I nema razgovora o tome. Pa bio je Tito pionista. Pa. Mislim, to su ljudi koje ja ne mogu da shvatim. Ja ne mogu te ljude da shvatim. Uopšte u današnjoj politici ljudi... A čekaj, jesi u vreme te njegove euforije i udila protiv Tita, jesi ti viđao s njim? Ko je? Sa Šešeljom. Pa viđali smo se ovako po neki put. Ali nismo imali neki poseban odnos. Mi smo par puta posle učestvovali u nekim emisijama gde ovako i sretali smo se, što kaže, ali... A jeste sretali kod Veska Savića? Ne. Mi smo se sretali, pošto moj zet bio Ole Golubović i oni su bili dobri prijatelji, a Ole ga i doveo u kuću na kraj krajeva. Posle toga, eto, tako sretnemo se negde... Gde god smo bili, normalno se pozdravimo, dobro, nemamo mi šta da diskutujemo o politici. Nisam se ja bavio politikom, on se bavio, ali kad čovek meni kaže kakav je to bio državnik i ovo ono, i onda ode, ja gledam, otišao nakon 15 minuta na televiziju, ja gledam, je li to isti čovek koji je sedeo sa mnom ili je neki drugi? I izlazi iz televizije i dolazi i opet nastavlja istu priču. Politika je čudo, ali ljudi su još veće čudo. Ali evo recimo paradoks, spomenuo si Olega Golubovića. On je sin Radanje Golubovića, Titovog ambasadora u Bukureštu, koji u vreme rezolucije Infobiroa pobegao u Moskvu i postao jedan od lidera Infobirovske emigracije. I njegov sin dolazi tu i ženi se Titovom unukom, tvojom sestrom, Svetlom. Evo recimo, i Tito daje blagoslov da se oni oženi. Kako je to moguće? A zašto ne bi bilo moguće? Pa nije Oleg Golubović njegov otac. On je dete svoga oca. Zar svako dete svoga oca mora da bude isto kao njegov otac? Ne mora. Deca nisu kriva za njihove roditelje. Znači, ko su bili, šta su radili i kakvi su bili. I to i dan danas bi trebalo tako da bude. Zašto? Danas nas svađaju na toj četničko-partizanskoj liniji kad nema više živih ni četnika ni partizana. Ali to nekome odgovara da pravi ovom narodu. To nekome odgovara. Kome? Pa kome vlasti. Jer ako to više nema podele po nacionalnoj osnovi. Sad su sve države nacionalne koje su nastale od Jugoslavije. Znači negde moraš da zavadiš pa da vladaš. I sad se radi na tome. Zašto su deca kriva što je njegov otac bio četnik ili što je bio partizan? Uopšte. Ali oni ih tako guraju u to. A jesi ti družio u mladosti sa četničkom decom? Ja sam se družio sa svom decom. Znači, bez obzira ko je ko. I dan danas se družim. Za mene to nema nikakvih problema. Ja sa svim ljudima imam dobre odnose.
Ja sam izuzetan prijatelj sa Čekom Dačevićem, koji je jedan vođa tog četničkog pokreta i čovek koji je dao vojvodski čin svim ovim, nazovi vojvodama, četnicima. A izuzetni smo prijatelji. Izuzetni smo prijatelji. Znači, ali kad sednemo, ne pričamo mi o politici, mi pričamo kao ljudi. Jer ako bi pričali o politici, svađali bi se. Zašto bi to radili? Znači, ja ljude cenim za mene... A bi recimo ti pristao da se pomiriš sa Dražinim unukom Boja Mihajlovića? Pa evo, ja dok je Vuk Bojović imao jedan predlog da se sretnemo, Boja Mihajlović i ja, da se to drži u selu Ba, ja sam rekao, nema nikakvih problema, možemo da se sretnemo ne u selu Ba, nego u Brajićima, gde se Tito sa Dražom, znači, samo jedan uslov ima. Da se sretnemo, da pružimo jedan drugom ruku i da zajedno krenemo za bolji život za narod u ovoj zemlji. Ali da nema priče o onome što je pre bilo. Jer ako počnemo o tome pričati, svađat ćemo se. A ko nije pristao? Voja nije pristao? Nije Voja pristao. Nije pristao? Nije pristao. A ti si htjela da se pomeriš? Zašto da ne? Zašto da ne? Pa ja ću svakome da pružim ruku, ali samo pod jednim uslovom da zajednički krenemo, znači da se borimo za ovaj narod, za ovu državu. A ne da raspravljamo šta je bilo u istoriji, neka istoričari o tome pričaju. Kad je došao iz Amerike, Niko Kavaja, koji je bio samozvani atentator na Josipa Broza, on je tebi pretio. On je pretio zato što sam ja rekao ko je Nikola Kavaja. Nikola Kavaja je bio naš saradnik službe koji je namjerno krenuo da ubije Tita i onda je javio, kad je došao tamo, onda je javio, došao je atentator na Tita, kako izgleda, kaže, u kožnoj vindjakli sa orlom na leđima, iz hola, u holu. Sam je sebe prijavio. Sam je sebe prijavio. Ali nama je trebao takav čovek službi da ga ubacimo u te emigrantske redove da se zna. I on je posle bio idol emigracije. Ali zna se da je sarađivo sa službom. I kad sam ja to izjavio, on je rekao doći će da me bije. Pa što nije došao da me bije? Posle je zvao da li može da dođe kod mene na kafu. Evo ja sedeo sa Jovom Osmajlićem kod mene u restoranu, kad je on razgovarao s Jovom, da li ja mogu da dođem na kafu. Nisam te mislio tako, nisam ovo. Zašto nije došao da me bije? A ostavamo i on je bio Titov pilot koji je kao pobegao u emigraciju, pobegao preko granice u Austriju, ili je to bila... Pa mi smo ga poslali. On je bio saradnik UDBA. On je bio saradnik UDBA. I izuzetno je odradio posao za UDBA. On, koliko je osuđio, nikad ne bi trebao da izađe iz zatvora. On bude osuđen na 40 godina, nakon 3-4 godine on uzima avion od tima. Pa što ti radi u toj službi, je li mogao čovjek da postane ozbiljan četnik, ozbiljan ustaša, ozbiljan kriminalac, ako nije vaš saradnik? Pa nije mogao da... Koji je bio ozbiljan i četnik i ovo ono, to su sve saradnici bili koji su radili taj posao za državu. Znači sve što je rađeno, rađeno je za državu. To su ljudi koji su normalno trebali biti ubačeni u te redove koji spremaju nešto protiv ove države. Tako da nijedan taj pokušaj nije uspeo. Od Raduše pa svih ovih događaja koji su se događali. Znači sve je bilo pod kontrolom. Sve je bilo pod kontrolom jer smo imali pravu službu, jer smo imali prave saradnike u svetu, jer smo imali prave ljude. Znači i gde god se odlazilo znalo se unapred. Ko šta spremi. Jer kad imaš pravu službu, možeš sve da znaš. Ali ti lažni četnici, ustaše, borci za džihad, koji su bili pod kontrolom te jugoslovenske obaveštajne službe, kad je izbio rat, oni su došli i stavili se na čelo svojih naroda. Pa, jedna je stvar normalna, da svaki pripadnik jednog naroda bude u svoj narod, da budemo naši svjesni. Drugo je ovo što su kriminalci bili iskorišćeni, jer ovo je najprljaviji rat koji je bio u istoriji sveta. Gde su iskorišćeni kriminalci i svi oni otpadnici od zakona u stvari da bi ratovali. Ali pravi autohtoni građani jednog kraja nisu učestvovali u takvim stvarima. Znači, i sve ovo što je rađeno, rađeno je samo da bi se razbila Jugoslavija. Ali mi to sve zaboravljamo.
Evo danas mi raspravljamo o četnicima i partizanima svaki dan po novina. Rehabilituje se Draža Mihajlović. Kako rehabilitujete nekog kad pune su knjige zlodela koje su četnici radili? Nije ih radio Draža možda. Ali su četnici radili, gde kolju, gde sa Nemcima jedu, piju, gde siluju... Pa dobro, i partizani baš nisu bili mnogo nežni. Ne, ali te slike su njihovi saradnici Nemci snimili, nismo to partizani snimili, da budemo načisto jasni. Pa ako danas, svi ovi koji su u Hagu odgovaraju po komandnoj odgovornosti, je li ubio Šešelj nekoga? Je li ubio Sloba nekoga? Je li ubio general Aco Tomić nekoga? Je li neko od ovih... Je li neko od njih ubio nekoga? Nije. Znači, po komandnoj odgovornosti, pa onda i neko iz onog dima. A šta je Tito tebi govorio o Draži? Ništa. Ništa posebno. Ja s njim nikad nisam o politici nešto posebno razgovarao. Ja sam, on je bio protiv svakih represivnih mera. On čak bio i protiv pogubljenja Draže, ali to nije moglo, jer su tako ti dokazi dokazali da ne može sad nekoga ispitati. Pričati sve šta su radili, šta su ovo i posle ga aminovati da je to moglo da bude i ne bi moglo da bude, prema tome to je to. Ali uopšte ja i on nismo pričali o politici do zadnjih godina, kad je malo počelo već i Kosovo i ovo ono. Ali znam jednu stvar, da sve to što se radilo, što se danas pokušava, zašto se nakon toliko godina sve to pokušava? Zato što su svedoci tog vremena umrli. I ove knjige što se objavljaju, isto. Sad čeka se da zadnji svedok koji je u toj knjizi nabrojan umre i onda se izdaje knjiga. Kao što je Senčić izdao onu knjigu Poslednji razgovor Tita i... I generala i Kopinića. Kopinića i šta ja znam. Znači, to su sve ljudi koji pod jednim od... Pa Pera Simić sa svojim knjigama ovim danas što objavljuje, gde je gomila laži, pa je objavljeno. Da je Tito prijavljivo svoje drugove u... Ja sam bio u emisiji... S njim, kod tebe, gde sam mu tačno rekao da taka knjiga prvo. Dovoljno je pogledati korice knjige, videti kakav je papir, zna se ko je to platio. To nije platio on. To je prva stvar. A druga stvar, ako on na srednjoj strani stavi Titove tri žene, Herta Has, Jovanka Broz i Davorjanka Polunović, pa gde je moja baba tu? Pelagija Belusova koja je prva žena. Znači, sve je napravljeno tako. Ja takve knjige ne čitam, niti me interesuje. Ali to neko to forsira. Ko što su priče, Tito nije tu sahranjen, pa šta ja znam. Tito prsten se pojavio ovde, pa Titovi 20 žena, 20-50 dece, više se ne zna dok im te laži dopiru. Ali što su više to radili, to im je manji uspeh u tome, jer narod je shvatio da je to samo pokušaj da... stave jedan kamen težak na njegov lik i delo. Ali svi shvaćaju da je to bilo pravo vreme. I da smo mi kao komunisti u ono vreme ipak vodili jednu pravu politiku u zemlji. Koliko je državnika bilo na sahrani tom čoveku? Ko sad dolazi ovde? Mi zaboravljamo neke stvari. Kad dolaze neki međunarodni predstavnici, kao istražne sudije koji će nas... privesi stražarno. Mi stalno pričamo o četnicima i partizanima koje više nema. A ne spominjemo one koji su nas bombardovali, koji su prosuli tone uranijuma po ovoj zemlji, koji su zagadili ovu zemlju, koji su pobili toliki narod kao kolateralnu štetu, da ne pričam dalje. O njima ne pričamo. Niko ne spominje to. Primamo ih, ljubimo im ruke, čašćavamo ih, obezbeđujemo ih. To smo zaboravili da su oni bombardovali ovu zemlju, da su naša deca traumirana sa onim bacanjem onih svih bombi po Srbiji gde su se padale. I ne samo u Srbiji, nego i Bosni i svuda. To smo zaboravili. Zato što nam neko to stalno ubacuje u glavu. Ubacuje nam ono. Četnici, evo u Hagu, jer se non stop, kad se sudi i u tim sudskim postupcima, samo se spominju četnici. Nigde se nije spomenuo partizan. Samo četnici su radili ovo, četnici su radili ovo. Znači, Hag, kao međunarodna institucija... Jesu partizani učestvovali u ovom poslednjem ratu u 90. godine? Ko je? Ovaj poslednji rat što je bio. Ili samo četnici, ustaše i ostali... Učestvovali su svi. Vampiri koji su... Oni koji su branili svoju zemlju, bez obzira koji su, bili su pod jednom zastavom. A to je naša zastava sa petokrakom. Bez obzira da li su bili četnici ili su bili ovi ili su bili oni, oni su branili svoju rodnu grudu.
Prema tome, to je potpuno različiti rat od onog rata koji je bio onda. Znači, svi su bili pod istom zastavom. Svi su se borili za slobodu, u stvari za odbranu. Nije imalo šta se oslobađati kad ništa nije ni zauzeto. Nego su samo padale bombe s neba od tih hrabrih naših prijatelja. Ne, govorim o ovom ratu, bratoubilačkom, građanskom ratu. Pa to kaže. Svi su bili pod jednom zastavom. Pa dobro, onda su različili se. Jesu zajedno bili sa kokardama, sa petokrakama, sa orlovima, ali su se svi borili za Srbiju. I kakve onda tu razlike ima? Ali govorimo o ovima koji su bili s protivničke strane i oni su nekad nosili petokrak. Pa nemate, bez obzira, ali su se sada svi borili zajedno. Znači, potpuno drugčiji, ja stalno kažem, to je nova generacija koja se borila za svoju... To što su oni nabeđeni da su jedni četnici, jedni partizani, pa nema, ljudi moji, gotovo je. Nema toga. To treba istorija da pokaže ko je ko bio. A jesi verovao da će komunizam ponovo da uđe u modu za vreme ove njegove opšte satanizacije koja je trajala više od 20 godina? Pa, nikada nije bio povoljniji moment uopšte, ne samo ovde, nego i u svim zemljama bivše Jugoslavije, a i u Evropi. Evo, u Sloveniji svaki bunt, svaki protest, sve su zastave one i zvezda petokraka. Svuda, eno u Francuskoj isto. Zato što oni malo to, spuste kamere da se to ne vidi, tako, ali vidi se, opet se vidi. Kažemo da su studentske demonstracije koje su bile ovde, stalno su ono dole snimali venčanski, onaj, kako zove, a gore je bila ogromna plakata gde je pisala: vi koji nama ovo ne date, sve ste to imali za vreme Tita. To nijedna televizija nije htela da objavi. Prema tome, to je samo pokušaj. Ali komunizam je dokazao, mislim, onaj sistem je dokazao da može da vodi državu i da može da pruži bolje. I mi zato pokušavamo da ponovo dođemo u vlast, u zavisnosti koliko će nam narod pružiti, ali jedno samo garantujemo da će sve se znati. Ovo sad nije demokratija. Ovo je dogovor interesnih grupa. Ta skupština je samo jedan cirkus, kao što je nekad bio cirkus Adrija, gde se svako sa svakim dogovara. I sve sa svakim možda se dogovori na kraju. Čovek, gledam tu istu skupštinu, dva čoveka samo što se ne potuku. Samo što se ne potuku. Jedan posle dolazi, sedi pored mene ovako u kafani, zove ovog drugog: alo, brate, kako smo ovo odradili? Ali to nije sramota. Ali to nije sramota za ovaj narod. Koliko ih ima u skupštini svako prepodne? Oni primaju plate preko 100.000. Koliko sede tamo? Sede u restoranu i dogovaraju se prave. E, kad su u pitanju malo financije, onda bude: mi nećemo glasati za to. E, sad je samo pitanje koja je cena. Samo argument neki u kovertu da bude. Pa, kako su do sada sve izglasali, svi ti koji su govorili nećemo glasati za to, još niko nije bio protiv. Ja nisam vidio još ni jedan puta da je neko bio protiv kad je došao do glasanja. Zašto? Zato što im je važnije do njihova fotelja nego bilo šta. Jer kad bi glasali jedni protiv onoga što su rekli, to je pad vlade, to je početak raspada parlamenta. A njima je važnije da sede u tom parlamentu. A zašto ne bi? Veliku stvar, ukinuli su, kaže, reprezentaciju unutar parlamenta. Ceo ručak sa aperitivom, sa sokom, sa slatkošta. Jedino su u skupštini, u skupštinskom restoranu, cene otprilike kao u Titovom doba. 200 dinara ceo ručak. To ko kad je bio drug Tito. Jedino u skupštini za ove političare. Pa dobro, i onda je bilo džabe, ali nisu uzimali pare na druge strane. Imali su da jedu, imali su da popiju, imali su da se prevezu, imali su sve, ali ko ima onda vile i kuće i sve ono privatne? Niko. Ko je pare odvajao od bilo čega? Svi su imali onoliko koliko im je trebalo. A danas? Svi imaju 1000 puta više nego bilo ko iz onog vremena. I 1000000 puta više. Koliko ima sad komunistički partija u Srbiji? Nema ni jedna. Kako? Pa nema ni jedna, zato što je 23. januara
sa zakonom o preregistraciji. Nijedna se nije registrovala. Bilo ih je 14, od toga je bilo 14 komunističkih partija, od toga je 8 bilo aktivno. Nijedna se nije preregistrovala zato što njihove vođe, svaki su želi da bude vođe. Ja sam pokušavao ranije već da s njima, da se oni objedine, pa su napravili pre dve godine, dve i po godine ovaj kongres ujedinjenja u Zemunu, međutim to je sve ostalo mrtvo slovo na papiru. I onda sam na predlog mnogih članova bivših Saveza komunista, a i ovih sada iz ovih raznih, kako ih ja zovem, sekti, tražili, kaže, daj da napravimo jednu jedinstvenu. I zato sam i krenuo tim putem. Ne radi mene, meni to ne treba. Dobro, prirodno je da komuniste vodi Titov unuk, jer to je sećanje na jedno veliko dobro. Dobro, to samo može da nam donekle pomogne. Ali ja nisam željan funkcije, ja sam ceo život bio na nekim funkcijama. Meni je dosta toga, ja drugo imam dosta i godina. Meni ostaje još 5-6 godina da normalno mogu da funkcionišem i da normalno mogu. Znači, cilj mi je da objedinimo sve te leve snage, da napravimo nešto za ovu našu mladež i za budućnost, za našu decu. Jer ako 70% studenata u Srbiji se izjasni po anketi da želi da ide u inostranstvo, koja smo mi to onda država? I zato smo krenuli u ovo i mi ćemo biti jedina registrovana komunistička partija. Mnogi ljudi, vrlo sumnjive biografije, se predstavljaju kao lideri komunističke partije. Pa predstavljaju se mi... Ko su ti ljudi uopšte? Ti si upoznat. Ko su te ljudi? Pa evo, u tvoje emisije je bio Nedeljković, onaj koji priča, streljaće, ubijaće, da mu je patrijarh osvešto partiju, Bog i komunisti, ovo ono. Čekaj, a ti si bio njegov potpredsjednik, on je bio predsjednik. Evo kako smo se mi... Dobro, da razumijem da je prevario mene, ali kako je prevario tebe? A kako je prevario ruskog ambasadora, kako je prevario Ruse, kako je prevario Libijce? Čemu mi da pričamo? Ja sam njega upoznao na putu u Libiju. U avionu smo se upoznali. Jer je preko ambasade uspeo da sredi da ide istim avionom kad ja. Kad smo stigli tamo, počeo je priču. Ja sam bio general, ja sam školovan u Rusiji, ja sam bio sa Šojgovom, sa Putinom, ja sam napravio partiju, imam 500.000 članova, ja ovo, ja ono. Ako je po toj ruskoj liniji, normalno je da krenemo da sarađujemo. I ja sam rekao, daj da vidimo to. Međutim, veoma brzo se otkrilo da je, jer on je odmah mene postavio za potpredsjednika, iako me nije ni pitao na kraju krajeva, ali bez obzira na to, veoma brzo je počelo, neke stvari se ne slažu. Neke stvari se ne slažu, neke priče ne idu. Meni neko da priča o tome šta se radilo u gardi, šta se radilo u službama svim koje su bile uz njega. Znači da mi priča o ljudima koji su bili uz njega, kad sam ja odrastao uz njega i svoj radni vek proveo uz Tita, znači sve znam. Kad sam počeo da proveravam, ustanovio sam da je to jedan običan prevarant. Običan prevarant. Tu si napisao koja? Jeste. Da čujem. Evo, Nedeljković, Dragiše Veroljub. Vojna pošta, 24.69 Čapljina, od 31.3. do 15.7.76. Vez 12.701 vozač. To je za vreme ono dok je kao bio na školovanju u Rusiji. Posle toga, vojna pošta 73.18/35 Prevlaka do 2.7.77. To mu je vojni rok, znači običan vojnik. Posle toga bio je trgovac, trgovačku školu je završio. Prvo zaposlenje mu je bilo u GSP Dorćil kao vulkanizer. Sledeće zaposlenje mu je bilo u centru 25. maj Dorćil, isto kao tamo nešto. 79. godine je krivično odgovarao zbog falsifikata čekova. To je Veroljub Nedeljković. U Rusiji nije u životu nikad bio. Jako tvrdi da je bio na školovanju. On jednu reč ruskog jezika ne zna, evo možemo. Tu je i ambasador i svi. Kad je on pričao i sad normalno, posle kad sam ja te ljude sve pitao, kako ste vi mogli da nasednete na tu priču da je on studirao sa Šojgom i sa Putinom na KGB-ovoj školi. Odgovor je bio još. Mi niti možemo da to proveravamo, niti smemo to da proveravamo. Naseli smo isto kao što si ti naseli. Eto, to je priča. Objavljuje sliku sa Gaddafijem iz koje je mene izbacio. A dobro, ali ni tvoj deda nije bio drugčiji. Kad ima ona slika na Visu kad sede i kako koji je padao, on ga je sekao sa slike. Prvo iseče Đilasa, Parankovića i na kraju ostane
Tito i još dvojica. Pa nije to on radio, to su radili ovi oko njega. To su radili ovo i oko njega. Ne, očigledno da nekome odgovara da se kompromituje komunistički pokret. I da ubacuje razne obskurne tipove među komuniste, da od toga ne bi ništa ispalo. Jeste, to su ljudi koji razbijaju, koji od početka razbijaju, ako su oni napravili od jedne komunističke partije. 14. Gde je komunistička partija ustavno zabranjena? U Hrvatskoj samo. A u Sloveniji, Bosni i u Srbiji je dozvoljeno? Ne, mi imamo odlične kontakte sa svima i oni samo čekaju da se mi registrujemo, mi ćemo se registrovati. Mi samo 10%, ako uspemo od ovih 60% što obično ne izlazi na izbore, 10% da ubedimo da izađe nas, mi ćemo biti treća partija u Srbiji. Najbolje se to vidjelo po tome 4. maja ili 25. maja u kući cveća, kad se ti pojaviš, tu su delegacije iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Bosne, čak si ti i primio i štafetu. Iz svih republika već 6. godina dolaze štafete. To je na njihov predlog. U stvari, to su udruženja Josip Broz Tito iz svih republika predložili da obnovimo štafetu mladosti. Da sam ja rekao u redu, ali nemojte da bude to štafeta mladosti. Da je nazovemo štafeto, znači pomirenja mladih nakon ovih ratova i ovoga svega što se dogodilo. I po takvim geslom ona dolazi. Ja je primam samo zato što, da bi to opet ostalo što kaže, da bi moglo da se prikaže to. Inače, oni svaki uzima tu štafetu posle, kad preda meni, posle toga uzima tu i svi zajednički nosimo u kuću cveća i one će biti položene kao što su i one stare, znači i ove novije štafete posle smrti. Posle Titove smrti, prvi pokušaj njegove satanizacije bio je kao da je on ostavio ogromno bogatstvo, da je imao račune i ta ostavinska rasprava u kojoj je bio i tvoj otac, i Jovanka, i Miša Broz. Šta ste vi nasledili od Tita? Ništa. Miša, Jovanka i Žarko su dobili samo negde, to je bilo oko 14.000 maraka u ono vreme koji su bili na knjižicama, to je od njegovih autorskih honorara, ono što je dobio za izdavanje knjige Jovan. Ništa drugo niko nije dobio. Napravljena su bila 3 spiska ličnih stvari, znači da su bili ništa vredno, da budemo načisto jasni, neki fotoaparat, neka lula, upaljač, najviše bilo odevnih predmeta, štofova, šta ja znam toga, to je bilo napravljeno u 3 spiska kao da se podeli porodica. Niko ništa u suštini nije posebno ni tražio. Naša porodica, Žarkova porodica, znači tražio je samo da svako od nas, unuka, dobije po jednu svečanu uniformu, njegovu, znači, sa kopijom lenti i ordenja da držimo negde u nekoj vitrini za uspon. Nismo dobili ni to. Ovi danas to dele po svetu ovako, kao suvenire. Znači, nismo dobili ni to. Ništa. Nasledili ništa nismo. Znači, sve što smo stekli, stekli smo svojim radom. U istoriji čovečanstva se ne pamti da je državni vrh doneo odluku da porodica ne može da nasledi ništa. A to što pišu novine, to su sve igre. Igre. Je li pisano da Tito ima ogromne pare u Švajcarskoj banci, da ima dvorac, hotel u Austriji, je li tako? Ja sam krenuo tim putem i dobio sam kompletnu informaciju. Informacija kreće iz Beograda. Javlja se dnevnom avazu u Sarajevu. Objavite to, to, to i to. Dnevni avaz to objavljuje, onda Slovenci dobiju nalog da to što je dnevni avaz, da objavljaju kako su oni, Skupština Slovenije donela odluku da traži svoj deo od toga. Od te švajcarske banke? Od toga. Nedugo posle toga, pošto imam dosta ljudi u Sloveniji, prijatelje i ovo ono, zove me čovek i kaže, evo ja sam član vlade, ja sam član parlamenta, ja sam sad izašao i ovo pročito iz novina. Niti je ko to spomenuo. Niti je ko to rekao. Znači, sve je bilo, ceo krug. Da bi na kraju ovde štampa to objavila. Znači, prvo je trebao dnevni avaz, pa Slovenci, pa onda ovde da se to objavi. Pa govorilo se da ima neke rudnike zlata koje mu je poklonio car Selasije u Etiopiji. Na kakve rudnike zlata?
Nema, u Etiopiji i bilo gde. Ima samo one zgrade koje je on dobio za korišćenje. Oni su dali, ali to je opet knjiženo na državu SFRJ. Ne, govorilo se da svaka republika, svako turističko mesto ima Titovu vilu. Većinu tih vila Tito nikad nije obišao. Nikada. To su lokalni rukovodici pravili za svoje uživanje i nazvali su ih Titove vile. Titove vile. Drugo, on sve što je dobio na poklon, dao je državi. 79. je dobio vilu u Domanovačkom zabranu, sa tapijom, sa ključima. Istog trenutka, ja sam bio prist, predao je admiralu i rekao knjiži ona i ona. Tako i u Dubrovniku kad je dobio. Isto, knjižina i ona. Znači sve što je vredno ostalo je državi. Od svih ovih vila on je koristio 6-7, a ima ih oko 90 i nešto. Šta je s tim vilama? Da vidimo. Sve ono što je ostalo kao iz onog vremena, to komunističko, polako uzimaju ovi sa tajkuni. Eno, na Zlataru, Titova vila. Sad je privatna. Da ne pričamo o zgradama koje su ovde po Beogradu. Poslednji pokušaj pomirenja republičkih lidera u oči krvavog raspada Jugoslavije bio jedna turneja po Titovim vilama. Od Ohrida, Dubrovnika, Splita, Bugojna, oni su sve obišli Titovim putem i na kraju se nisu sporazumeli. Pa i sad idu Titovim putem. Pa evo, jel su krenuli sad po ovim afričkim zemljama, kuda idu? Pa to je Titov put. A što ne kažu što im kažu tamo kad dođu? Što ne kažu da im kažu, kad kažu odakle ste iz Srbije, ne, iz Titove Jugoslavije. Zato smo vas i primili. Neka to kažu. Neka kažu istinu. Ali to je licemerno. Ne možeš ti pričati da ćeš iduće godine organizovati samit nesvrstanih u Beogradu nakon onog što je bio prvi, 61. Znači sad ćeš organizovati, a s druge strane ideš u NATO. Kako može to? Kako može biti i malo nesvrstan i malo NATO? I svaki dan nas bombarduju s tom Evropskom unijom. Nećemo ući u Evropsku uniju do 2020. godine. Mi to znamo. Imamo i mnogo podataka koje ćemo izneti kad dođe vreme. Kad budemo registrovani, kad budemo imali pravo da to govorimo. A da ne pričamo o tome koliko se svakog dana malverzacijama uzima. Kad ste prvi put shvatili da si Titov unuk? Pa ja to nisam smatrao. Mi kao deca smo vaspitani tako da to nije neka posebna funkcija, niti neka posebna čast. Jer smo tako vaspitavani. Jer sam odrastao kod njega, on je nakon razvoda roditelja, mene i sestru Zlaticu, znači od 50. godine smo mi kod njega. A pričalo se, dosta se zapisalo o odnosima Tita sa tvojim ocem Žarkom. Šta je od toga istina? Istina je da su oba dvojica tvrdoglavi. I pošto je Žarko bojan bio, voleo je sve, onda je mnoge stvari koje su se dogodile, on preuzimo na sebe. Naprimjer, ide sa džipom vojnim, vozi ga vozač, vojnik udari u drvo, on kaže ja sam, da ne bi dečko odgovarao. I onda su do Tita dolazile takve priče. E, Žarko tamo napravi ovo, napravi ono i on njega... Postoje su i strane novine su pisale. Je. Žarko Broz u Mažestiku, Žarko Broz u Otos Baru. Šta je od toga istina? Onda to naprave, dignu na tako 5 puta gore nego što je. I kad je on njega pitao, je li to i to, je mu rekao, ovo jest ovako, ovo nije tako. A meni su rekli, pa kad su ti rekli, i tu su se njih dvojice razbojili. 66. godine, sestre i ja rešimo da ih nekako spojimo i onda, pošto smo živjeli kod dede, tražimo da pređemo kod oca. I tako smo ih izmirili. A koliko oni nisu govorili? Oni su govorili koliko ima, 66, znači od 52. do 66. Znači oni u to vreme nikakve kontakte? Nisu. Oba dvojica su tvrdoglavi. A da li je sukob počeo kad je Žarko rešio da se ženi Terezom Kolundžić? Pa kad je napustio našu majku, tu je u stvari počeo sukob, jer stari je priznavao samo našu majku i nas kao porodicu, ovo ono, onda je Žarko krenuo sa Terezom, ovo ono, napustio našu majku i tako tu je počelo
Sa Terezom je dobio i sina, Edvard, koji se zove. Je to po Edvardu Kardelju? Da, po Edvardu Kardelju. I posle ima još jednu čerku sa sledećom ženom. Svetlanu, to je sa Zlatom. Tvoja majka je Ruskinja. Moja majka je Ruskinja. Ja imam 80% ruske krvi. Majka mi je Ruskinja. Baba je, oba dve babe, i po ocu i po majci su mi... A ti srpski nacionalista, pa kako je to moguće? Pa, mi smo blizu Rusima, da budemo načisto jasni. Jedino je to što je ta ruska rukovodstva koja su bila u proteklih 20 godina, 30 godina su bila okrenuta, u stvari ne okrenuta, nego su bila direktno pod kontrolom nekih lobija drugih koji nisu imali interes u stvari da, ali evo sada imamo punu podršku i Rusiju. A je tebi Žarko pričao svoj život? Jeste. Žarko je odrastao u Rusiji, otac mu je, što kaže, eto, krenuo tim političkim putem, majka nije imala od čega da ga izdržava, odrastao je na ulici. Snalazio se kako je mogo, što kaže, eto, to je on sam izjavljivo. Gde sam mogo da ukradem? On je samo čekao da se nešto dogodi da bi mogo negde da se posveti. I kako je izbio rat, on je sa 17 godina otišao. A je li istina ono što Dedjer priča da je sa Toljatijevim sinom tvoj otac bio vođa neke razbojničke bande u Moskvi koji je terorisao sve i da je Tito bio šokiran kad je posle robije došao? Nije uopšte, nisu to bile bande, to su bile grupe koje su se bavile da bi se prehranili, možda su da kradu, nisu imali gde. Ali su to sve bila deca na kraju kraja. I u Rusiji je to uvek poznato, jedan kraj, svi su zajedno. I sad je to kao banda. Šta su oni mogli? Da pljačkaju, nemaju šta. Ama ako ukradu nešto da mogu da pojedu... Ne, po Dedjerovoj priči, tvoj otac je osnivač ruske mafije. Pa čitao si Dedjerov? Pa čitao sam, pa znam ja to, ali... Kako je reagovao Žarko kad se pojavila Dedjerova knjiga? Nikako, On je bio utučen sa svim što se događalo i sa svim tim pisanjima njihove, pogotovo posle smrti što se događalo, ono naprosto izgubio bilo kakvu volju za dalje neku borbu i tek kad je video da to već prelazi sve moguće granice, onda je pozvao nas decu i rekao, kaže, deco, mi moramo nešto poduzmemo da se prekine s ovim lažima. U istoriji ne znamo, niti možemo da pričamo, u istoriji znamo ponešto, koliko smo se interesovali, ali možemo bar da branimo lik i delo. I onda sam ja kao najstariji unuk i koji sam najviše znao, u stvari, jer sam ceo svoj radni vek proveo pored dede, dobio zadatak da to radim. Od oca, jel? Od oca. Znači, morao sam... Šta nije bilo sve istina što ti je Žarko rekao o Titu? O ono što je izlazio u ono vreme? Pa mnogo šta, počeš i od Titovih tolikih žena, tolika dece, toliko svega što pišu. Ali... Naprimjer, u knjizi Tito i 20 žena. Spominju se samo podaci svi o Jovanki, o moje babi Pelagiji, o Herti Has i o Davorjanki Paunović. Sve ostalo, sreli se u hotelu, pa su prespavali, pa nisu... Sad je otkriveno da je bio na neki način oženjen sa Lucijom Brauer u hotelu Lux. I njegova ljubavna pisma su objavljena, sad su nađeni. Ljubavna pisma su objavljena. Mnogo šta se danas objavljuje, što je falsifikat. Ona je pokazivao, ona je četnik, onaj četnički vojvod, pokazivao one papir u emisiji. Ja znam kako su ti papiri prave, kako se to piše. Prima tome, nemoj da pričamo neke stvari koje danas sad svi su. Žarko je samo čekao moment kad će i kako je buknuo rat, ako je obuko čizmu i otišao u rat. I to mu je bio neki spas za njega. Nije on ni u jednom trenutku želeo da to radi što je radio, jer jedno je potreba, a jedno je ono što želiš. Nešto što ne možeš drugačije da radiš, mora da radiš na taj način. Kako je ranjen Žarko? Žarko je ranjen od granate. Granata mu je pala pored njega i digla ga skroz gore i tu mu je ruka odsečena. To je u odbrani Moskve? 12 km ispred Moskve. I on je uzao tu ruku, nosio je 12 km do Moskve, međutim nije mogao da spasi. I Žarko je prvi heroj Sovjetskog saveza od stranaca. Iako on kaže, ja to nisam dobio zato što sam toliko hrabar, nego što se tako potrefilo. A kad je on meni to pričao, kako je u stvari bilo, oni su u nekom selu tamo zanoćili
I normalno, tad je ruska vojska dobila Buradonu sa onim špiritusom i to su pili. I kaže, mi se napijemo i ja odem, bili su u nekoj školi, pa tu ima oni WC i oni dvorišni ono. Ja odem u taj zadnji, to je bio kao profesorski tu, tu zaspim. Ja se probudim, ja čujem, nije naš jezik, kaže. Pogledam, kaže, vidiš vabe, šta ću? Čekaj, prvi, a ovi odredili ta dva zadnja da budu ti profesorski, da budu generalski. I kako je koji general dolazio, tako on njega uzme, sveže lepo i kad ih je nakupio jedno osmoro, krene s njima, niko neće više puca na njih i tako je došao za svojima i ispo velikih heroja. Kažu da se nisu napio, ne bi to uradio nikada. Pa iskreno kaže, mladost je to. Svi smo mi hrabri kad smo mladi i ne razmišljamo nekad o poslije, a još ako alkohol pomogne, onda još hrabriji. Kad je video Žarko, oca? Otac je došao iz Rusije s onom ruskom delegacijom što je došao na Vis i tu su se streli, znači, posle tog vremena. To su one poznate fotografije gde je Žarko sa dugom, plavom kosom u džipu. Jeste. Ima gde sede zajedno i ima tih par slika, znači, koje su zajednički snimljene na Visu i posle je Žarko normalno ostao ovde. Kasnije je otišao ponovo za Mosku, njega je uvek nekako Moska privlačila, onda se tamo upoznao sa majkom našom, oženio se, eto i... On je htio da bude pilot. A došao je na Vis s jednom rukom i onda kad je stari mu rekao, kaže, ti bi sad mogo nešto da ne budeš više u vojsci, ono kaže, ne, ja hoću sad da budem pilot, a nema jednu ruku. To je, mislim, svi smo mi malo, po muškoj liniji malo smo impulsivniji nego drugi. A kako je bilo biti Titov sin u onoj Jugoslaviji, u onom Beogradu? Često su ga i vodili razni udbaši, razni ovako malo tipovi. I ako je tu Titov sin, sve je dozvoljeno. Je ti pričao šta je sve radio, kako je dilio po kafanama? Pa evo, znam jednu stvar. Danas se priča, Žarko je razbio po kafanama. Žarko nikada u životu nije razbio ni jednu čašu u kafanu. To on meni uvek govorio. I kad god počne tako razbijanje, jeste bio, voleo muziku, voleo ženske, normalno. Kao Titov sin, normalno. Ti kao Titov unuk, vama je to u krvi. U krvi nam je to. Ali nikada, na primjer, nije razbio ništa. Iako danas se priča, razbio. Drugo, bilo je par ljudi koji su se predstavljali kao Titov sin, koji nemaju ruku. Predstavljali. Šta, Beograd je bio pun lažnih Titovi sinov? Bio je neki sa Trešnjev ugostitelj koji uvek vozio isti auto kao što je Žarko. Žarko kad kupi jedan auto, on vozi takav auto. Sutradan Žarko promeni auto, on opet kupi takav auto. Onda je bio neki železničar na železničkoj stanici, koga sam ja nokautirao jedan puta, jer je ušao u restoran tamo i krene ovako i čašu sa stola uzme i popi. I ja kažem, jer ovo je normalno, ne znaš ti ko je on. I ja ga nokautiram i upadne policija i... Šta, on se tebi predstavio kao tvoj otac? Kaže, nije on ništa rekao, ali policija dođe i kaže, ne znaš ti koga si udario. Koga sam udario? Pa Žarka Broza ti da udariš. Rekao, dajte da vam pokažem ličnu kartu. Ja im dam ličnu kartu, šta ovdje piše? A to je onda, znači, porodična rasprava, šta vi imate s tim? Takih je bio pa... I uhapšen taj lažni Titov sin. Jeste, pa posle opet, on nije uopšte prestao to da radi. Posle je došli neki ljudi kod nas na vrata, dolazi muž i žena, e, mi smo došli da nam vratite one mantile i onaj kišobran što ste uzeli, kaže, u stvari traže Žarka. A ja izađem i kaže da vratite ono, ko je uzo? Pa kaže, vaš otac. Žarko izlazi tamo, kaže, šta sam ja uzo? Oni gledaju, pa niste vi, kaže... A to je taj opet, taj sa železničar je bio, isto bez ruke. Znači, mnogo šta su mu pripisivali, isto kao što su posle i meni pokušavali da pripišu. Međutim, zahvaljujući tom što se dogodilo između njih dvojice i tog neslaganja, ja posle više nikad nisam imao problema. Samo jedan puta pozvao me i pitao. Kaže, rekli su mi to. A šta je bilo pitanje?
Pa bilo, pa tuko se ovde, ovde, ovo, ovde, ono. Ja mu kažem, ovo je istina, ovo je istina. I šta? Pa meni su rekli. Pa kad su ti rekli, ti onda slušaj njih i što onda mene pitaš uopšte. A za Žarka se pričalo da je ne znam koliko auta slupao, da je... Pa kažem, eto, Žarko slupao auta, nije slupao ako je negde imao jedan ili dva udesa. Sve ostalo su polupali ovi koji su ga vozili. Ovi koji su ga vozili, slupa auta, evo tu od Zvezde prema Dedinju, vodnik jedan je vozio i oni su se vraćali iz grada negde s pijanke, ovo ono i šta će. Pa to je sitnica, Marko Milošić je slupao 19 automobila prema pisanju njegove majke Mire Marko. I kad je došla policija, on je rekao ja sam vozio i gotovo šta, da spase ovog momka. A istina da je Tito isterao Žarka sa novom ženom Terezom iz stana, da je otišao u neku garsonjeru da živi, da mu nije davao ništa. Šta je od toga istina? Pa istina je da je, pošto je on držao i jednu i drugu ženu u istoj zgradi. Kako? Pa lepo, mi smo bili, u Užičkoj 16 smo stanovali, sad gore smo bili majka i on i mi, deca, nas dvoje Zlatica i ja, a on je Terezu doveo u podrum. Kako, Tereza u podrumu? Tereza u podrumu. Kako je to bilo za dve žene? A kako je bilo, ne znam, ja se ne sjećam kako je bilo, ali znam da je bilo. I onda je kad je, a to je tačno preko puta rezidencije. To je Užička 16, znači ona preko je 15. I onda je tu majka išla, žalila se, rekla debi, kaže, ja ne mogu ovako, kaže, ja neću držati da mi druga žena živi u kući ispod. I onda je on rekao i kaže, vodi to napolje i tako je. A je onda istero i Žarka praktično. Pa da. I onda su oni stanovali negdje. On je sam otišao za ovom. Ljubav je čudo. Sam je otišao. A jesi sećaš ti Tereze? Jesi sećaš Tereze? Pa sećam se. Mislim, upoznao sam je kasnije. To je bila jedna izuzetno lepa žena. Izuzetno lepa žena. I dan danas, onako, mislim, je držeća, što kaže. I Žarko je bio totalno sluđen sa njom. A je moguće da je Tito odredio najvećeg zavodnika UDBA, Ratka Draževića, da zavede Terezu i da je razvede od Žarka? Je to istina? Jeste, Ratko Dražević je učestvovao u tome. Da je to bio udbaški zadatak zavesti Titovu snaju i odvojiti od Titovog sina? To je istina. Za narod, za državu, za spasiti. Pa zato što je izgubio glavu, šta će? Izgubio glavu, totalno. I onda je to napravljeno tako. I posle nedugo, posle toga još su oni bili u kontaktu, Žarko i deda, dok nisu počule te priče okolo i onda je među njima to što kaže, puklo je. A deda je uzeo vas da živite s njim. Kako je to bilo? Lepo, mi smo bili tu u toj maloj zgradi u dvorištu, znači to je Užička 11. To je odmah pored Užičke 13 i 15 da je bila rezidencija, tu smo bili, bila jedna žena koja nas je čuvala i vodila računa o nama i tu je Miša bio stric, znači nas troje smo bili tu i bila je jedna naša tetka od ovog Franje iz Mađarske ćerka. I tu smo, odakle smo išli u školu, išli sve. Išli ste i sa drugom decom u školu? A normalno smo išli, pa u to vreme nije se ni znao ko je, šta, malo te ne. Svi smo bili, družili smo se međusobno, kako se družimo u školi, tako se družimo i na ulici i kod kući. Miša je bio nešto stariji od vas, ali to je... Pa Miša jeste malo stariji od nas, ali, kažem, niko nije imao neko posebno druženje i neko posebno, znači, kako kažem da je moj najbolji drugar bio jedan sin samohrane majke koja je radila u Kovnići Novca. I jedan sin čistača ulice s kojima sam, eto, bio najbolji drugar tolke godine i... A kako se Miša ponašao? Pa normalno, šta? Miša kao malo stariji od nas, normalno. Svi smo išli normalno u školu, išli u grad. Niko nije imao ni pratnju, ni obezbeđenje, ni ništa, išli autobusima. A šta je, ste slobodno išli po grad? Jesi imao neku pratnju, nešto? Ništa, ma kak je autobus? Kaka pratnja, kak? Ništa, nema. Autobus, lepo, koji sva druga deca... A kad kažeš deci u školi da si Titov unuk, šta ti... U to vreme to nije bilo ni važno, tad se nije gledalo toliko na to.
tad se nije gledalo toliko na to. To su znala ova deca tu, što kažu, u škole, ovo, i u gradu i sve. Sasvim sve jedno, mi smo bili drugovi. Prema tome nije bilo bitno da li je Tito unuk ili je sin nekog tamo Pere Petrovića ili bilo ko. Mi smo bili drugovi, tako smo svi družili, išli na igranke, išli na klizalište i tako, dobro. Normalno onda su bile drugčije igranke, to su bili matineje od 5, na primjer. Šta mi smo već u 8-9 sati svi bili kuće. Kako se Jovanka ponašala prava? Pa normalno, normalno, normalno. Mislim, nikad nije bilo nekog problema između nas. Kad si ti shvatio da će ti to se oženiti s Jovankom? Ko je? Da će Tito da se ženi sa Jovankom. Pa, nisam ja shvatio, on se oženio, već bio, šta, mi smo deca bili. 53. godine, šta, šta smo mi bili. A jesi upamtio da Vorjanko? Ne, ne. Nisi da Vorjanko? Ne, ne, ne. A Jovanka, kako je ona bila pravama? Jel, sećaš se nečega? Kako se ponašao? Pa, sasvim lepo, sasvim lepo. Mislim, dobro, mi smo više s njim pričali o svemu, o školi, o ovom onome, ali... Ali ona bila sasvim normalna, mislim, nikakvih problema nije bilo i što kaže, eto, Zlatica kao žensko je više s njom, ono. Dobro, a kakve savete on tebi davao kao deda? Recimo, svako od nas seća se odnosa sa svojim dedom, šta mu je pričao, kakve savete, ajde sad, konkretno, možda ispričaš nekoliko epizoda. Pa osnovni saveti su bili da se živi od rada, da se živi od poštenja, i da se živi od čovečnosti. To su njegove osnovi koje nas je tako nas i vaspitalo. Znači, ne možemo da se razlikujemo od druge dece, niti je dozvoljavao da se razlikujemo od druge dece. Ja nikad ne mogu zaboraviti kad je Zlatica pojavila se prve Rolšove u Užičkoj ulici, pa deca kineskog ambasadora svih vozila. I onda je Zlatica došla kod njega, znaš dedek, ja bi mogla dobijem ovaj Rolšove. On je samo rekao, kaže, a ko ih ima? Pa kaže, deca kineskom, pa kad ih sva deca budu imala, imaćeš ih i ti. Znači, nikakve nije bilo razlike, niti je dozvoljavao da se pravi neka razlika. Nikakvim, nije nas on nikakvim poklonima nikada obasipao. A šta se dobio od njega? Pa u onom prvom delu, znači, dok smo bili kod njega, šta smo ništa. Ono što nam je trebalo da obučemo, da pojedemo, za školu i to. Kasnije, tek 77. ona prva slika što je bila porodična, e onda su tu svi dobili po neki poklončić, jer to nije nešto posebno, to su ili dugme za košulju, ili igla za kravatu, ili neki satić, prstenčić ženama i tako nešto, ali ništa vredno. A ko vam je dao džeparac? Džeparac, tetka Saveta i ova koji su nas čuvali, kod njih je to bilo. Jesi imao više para od druge dece? Ma kakvi? Kakvi više para? Nije bilo para, nema. Zna se koliko košta autobus. A isi ti nekada ovako kad ti treba ti za nešto, za neki izvodak i odeš kod dede i tražiš pare? Ma kakvi, ništa ne tražimo. Imali smo tu tetku, daj nam za autobus da ima i tamo da ima za jedan sok i doviđenja. Je li imao ti to novčanik? Ne, pre nije imao, ja ga bar nisam video. Kasnije već imao kad je ono počeo da prima platu i šta ja znam, pa što je tražio da mu daju platu i da plaća svoje troškove, znači onog dela koji on koristi faktično. On je uvijek govorio, meni ovo sve ne treba. Ja ovo moram da imam zato što je država iza toga stoji. Meni je dovoljna soba, ja ne mogu da spavam u 3 krevete. Znači, ne mogu da jedem za 2 stola. On je bio rob, u stvari, svoje funkcije. On nije mogo ništa što on hoće, nego kako smo mu nametnili. Onda je on rekao, ovaj deo ovde, privatni moj, ja plaćam i tako je plaćao te troškovi, ono kad je dobio, što kaže, odredili mu platu. A kad je počeo da ima platu i novčanik, onda je vam i dao i par? Pa Boga mi nije davao baš nešto. Je bio ovako tvrdna para? Ne, nije davao jer je smatrao da pare kvare ovaj čoveka. Jedino što smo dobili, to smo svi četvoro unučadi, znači dobili prvi automobil. Ja sam dobio, na primjer, na Suprincu, onih 1200, što se pogodio kod nas isto. Sestra Zlatica je dobila Volkswagena. Ne znam, Edvard je dobio zastavu neku i Svetlana, ne znam, neku Ladu. I rekao je, sad ste punoletni, krenuli ste fakulteti, evo vam ovo i više, to vam je, vodite računa dalje sami. I tako je bilo. Znači, nikakvih posebnih. Jer vodio je računa o tome da mi ne odskačemo od drugih. Kako je došlo do pomirenja sa Žarkom? Ko je to izveo? Pa Zlatica i ja. Kako? Pa mi smo došli kod njega. A jeste imali kontakte sa ocem? Da, imali smo i sa majkom i sa ocem. Sastajali smo se, na primjer, gore u kabinetu, tako jedan nedelju ili kako kad stigne.
Ali u suštini, na predlog nekih prijatelja, mislim ono, stvarnih prijatelja, njegovih, a to je prvi bio Marko Agbaba, koji je bio vozač, koji je bio njegov najbolji prijatelj, u stvari, od svih ovih koji su bili tu i najpoverljiviji čovjek. I onda kako da se to izvede, kako ovo ono, onda smo mi otišli i rekli, ne, mi smo već dovoljno odrasli, mi bi ipak da odemo kod oca, ovo ono. I tako su onda su počeli okolo pregovori, a znam da su jedan i drugi jedva čekali, jer posle su bili ko mala deca, jedan prema drugom, mislim, toliko, valjda to vreme su gledali da nadoknade sve što nisu bili. A 15 godina oni nisu bili ni u kakvom kontaktu? Nikakvom, nisu uopšte razgovarali. I onda su, tu je onda bilo, pa dobro, neka dođe Žarko da se dogovorimo, i tako je on došao, seli smo svi i mi hoćemo kod tebe, i tako. Iako sam ja, na primer, to sam napravio, a odmah nakon godinu dana sam otišao ja svojim putem. Bilo mi je važno da njih dvojica bar donekle uspostave neke odnose. A kakav odnos su posle imali? Izuzetan odnos, izuzetan. Znači, gde god se išlo, on je njega zvao, ajde, hoćeš li ovde, ovaj koliko je mogo išao je, znači, ali... A išao Žarko u neke međunarodne posete njegove? Ne. Gde su išao? Ako je išao za Rusiju, onda je išao za Rusiju i tako, lovove i to više. Jer Žarko ipak imao i obaveze šta, bilo četvoro decenije, više to kaže, eto i... A šta je on radio posao? Ko? Žarko. Žarko je bio u policiji, mislim ono, posle rata je bio jedno kratko vreme u vojsci, posle prešao u savezni MUP i tu je završio, odatle otišao u penziju. A šta je, koje funkcije? Pa u saveznom MUP-u je radio direktno u sektoru za naoružanje. Znači, to, nabavka oružja, ono, kontrola i tako. A je u skopu toga putovao negde ili? Ne, nije. Pa nije se ta toliko ni putovalo. Nije imalo potrebe. A te pitao, deda, šta ti želiš da budeš? Pa jeste, pitao me. A i otac i deda, ja sam stalno govorio, hoću da budem, da se bavim lovstvom i šumarstvom i ovim onim. A ne, prvo završi fakultet, pa ovo ono, pa onda su me natrebali, ja sam teo odmah da idem u šumarsku školu i srednje škola. Onda je bilo, ide u gimnaziju. Jedno sam prvi razred, su me oborili 11 kečeva, drugu godinu padnem na popravni i to. I onda su me, pošto sam nokautirao profesora jednog, tu... Hvala. A jeste, pa šta? Kako je to bilo? Pa šta da izlazim ja na ispit ako čujem, stoji mi sve zbornici i čujem da on unutra priča da nema šanse da ja položim. I? I ništa, ja sam njega položio i izašao napolje, otac me čekao, u kolima je položio i ja sam rekao profesora, i kraj. Šta, a kad... Čujem, kaže, neće ovaj brod. A i ova profesorka kod koja sam pravi, i ona viče, neće ni kod mene da prođe. Pa šta da idem tamo da glumim? Ja izađem gotovo i tako mi... Šta ti otac rekao? Pa ništa, kaže, istero si svoja. Odmah dobijem ono zabranu da upisu ove sve škole u Beogradu i onda u Kraljevu upišem šumarsku školu. I ono što sam želeo, to sam i postigao. A šta ti je deda rekao što si nokautirao profesora? Ništa, on je rekao, samo kaže, ono što si želeo, kaže, ti si ipak, kaže, uspeo. Pa dobro, i deda je ponavljao u prvo razdu. Dobro, deda je drugo, deda je voleo, malo mu je bilo i drago što ne otkačem daleko od oca i od njega, znači. I ti si u Kraljevu učio tu šumarsku školu? Šumarsku školu, jeste. I kad si počeo da radiš po ovim lovnim gazdinstvima, gde si sve radio? Pa počeo sam, to je bilo veliko lovno gazdinstvo Jelen, ja sam počeo prvo da radim u Bilju gore, to je bio institut jedan koji je pokrivo celu Baranju i šta ja znam. Radio sam jedno vreme posle u Apatinu, Iloku jedno kratko vreme i posle toga sam, kad je Belje, posle sa Belja sam prešao u vojne lovišta. Postoji mit o lovu, da je Tito bio najbolji lovac, ima jedna knjiga Tito i lov. U tim lovovima učestvovali su i ceo diplomatski kor, strani državnici. Kako je to zapravo izgledalo? Pa, kao lovac je bio izuzetan lovac. Mislim, prvo i prvo nikada nije digao pušku na nešto što nije za odstrel. Jedno su lovci, a drugo su mesožderi. Lovci vode računa. Lov je jedna malte ne humana grana, jer divljač koja dostigne neku svoju starost, kod njih prvo, znači kod svih i kod jelene, kod svih odlaze zubi, znači ne može da se hrani, umiru od gladi, muče se godinu, sigurno godinu, dve se muče, pošto nemaju šta da jedu. Znači te treba ostreljivati, ali
treba voditi računa, znači ostrelje se ono što je za odstrel, a ne sve moguće radi mesa ili radi trofeja. Znaš da je tad pisano da Titu dovode matene vezane nikada, životinje, Titu, da, nikada, Titu, da ubija... 77. godine zadnji diplomatski lov gde je on učestvovao, znači tu je bio lov na fazane i šta znam, gde je on u jednom trenutku meni rekao, posle toga kaže ja više neću dolaziti u ovaj lov jer smatram da ne mogu više da postignem. Tu je jedno takmičenje u stvari među njima svima ko više, ako već vidi da a vid mu je malo popustio i rekao ja više ovo neću. Onda je išao dok se održavao na primjer diplomatski lov, išao je u lov na krupnu divlju. Ja sam tu par puta i bio sa njim. Ništa njemu nije namešteno. On je takav strelac bio da je to izuzetno nešto. On je znao iz džipa koji je u pokretu da puca, na primjer, na vepra koji trči preko livade i da ga pogodi. Znači, nije bilo potrebe namještati. Gde god je bio u Bugojnu onog medveda što je ostrelio, 32 puta išao na njega, dok ga nije ostrelio. Tu je mogao da ostreli i medveda, i veprova, i vukova. Ne, samo to medveda je čekao. I bila je vest u dnevniku da je drug Tito u Bugojnu. Jeste. Ali je ko malo dete bio. Ko malo dete, toliko se radao. Ali 32 puta je on išao. A je u Africi kada je putovao, učestvovao u ovim safarima na krupnu divljač? Pa jesu, gde su ga zvali. Pa normalno je bilo, u to vreme, kažu, to je sve bio neki glamur, bilo ovo, bilo ono. Normalno je bilo da jedan predsjednik države kad dođe negde da ga oni ugoste, jer se nadaju da će i oni posle biti i ovde ugošteni istim tim. Znači, kad znaju da je lovac, onda ga vode u lov. Pogotovo ako je taj državnik lovac, onda on posle uzvraća, znači to je bilo nešto što je bilo normalno. Ali, kažem, malo je bilo takvih lovaca kao on, naprimjer, on je Čaušesku, a totalno zbog lova zamrzeo. A i Tito je bio idol Čaušesku, jer je Tito više ubio. Pa, idol. Idol je bio zato što je Čaušesku mislio da on može biti najbolji lovac, a u suštini Čaušesku je u tom lovu nije birao. Ako on 68 medveda za jedan dan ostreli, njemu vojska tera, na primjer, sa svih planina u jedan klanac gde on puca pravi masakr. A 76. godine smo bili na brdu kod Kranja. I išli smo u lovi i bili su njih dvojica na dve različite čeke. I sad rečeno je divojarca, znači lepog divojarca da puca. I sad u jednom trenutku ja sedeo s njima, pokojni Bobo Vlahović je bio tamo kod Čaušesku. I čujemo pute. U, kaže, dobro je puce. Kaže, vidi šta je puce. I ja preko stanice rekao, Bobo, šta je puce? Pa kaže, puca u jare. Znači, malo. I on, tog trenutka. Idemo. Pušku i odo smo. Od tog dana za njega Čaušesku je bio zlotvor, zločinac. Naprosto. On je cenio lovce, on je voleo lov, voleo je sve, ali ono što je stvarno lov, znači ne ono što pucaju radi mesa i što pucaju samo da bi pucali. Kako je došlo do toga da Tito tebe pozove da budeš stalno pored njega? To je bilo posle razvoda sa Jovankom. Posle razvoda s Jovanke, da. Ali sad, evo, Tito si, zašto se Tito i Jovanka razveli? O tome je pisano, najčudovišniji dokumenti izlaze, razgovori, ocene. O čemu se zapravo radi? Radi se o tome što je ona u svom ophođenju oko njega suviše se bojala za njegov život. To sad što pričaju, borila se za politiku, borila se za ovo, sve su laži, da budemo naći sve. Ona je njega volela više nego normalno. I normalno da je u tome pokušavala neke stvari da mu savjetuje. I on je dozvoljavao što se tiče kuće, što se tiče osoblja tu, ali je nije dozvoljavao da se meša u politiku. I u jednom trenutku kad je došao taj famozni spisak, njemu je naprosto puklo i tu je... A šta je bio na tom spisku? Pa spisak ličkih generala koje je Đoko Jovanić i ona napravili oko tih koji bi trebali da vode te funkcije poverljive, ali to je samo u cilju njegove zaštite. I potpuno je bila žena u pravu. To se dokazalo posle. Svi oni ljudi koji su u ono vreme bili protiv nje, a to je bio prvi Ljubičić, pa Dolanc, pokazali su se ko su i šta su.
Znači, potpuno je bila u pravu što se toga bojala. Da, ona ženskom intuicijom osjetila bolje, možda čak i od njega koji je bio tad. A normalno je, ona je uvek neko sa strane, a koji je stalno tu, bolje vidi nego onaj koji je u centru. Jer ona stoji pa čuje šta je ovaj rekao, šta je onaj rekao. A on može da čuje samo šta je ovaj rekao, koji direktno razgovara s njim, ali ne može da čuje šta je onaj pored njega rekao. Znači, to je neka normalna, ali je potpuno bila u pravu. To je samo jedna velika ljubav prema njemu. Oni su nju pokušali da predstave na tim sednicama i da je psihički obolela, da je poludela. Sve su pokušali, sve su pokušali. Da je smetio ludnicu, da je... Zato što je mnogo znala, a drugo, zato što je s njim normalno razgovarala. Drugo je ono kad ona njemu kaže to i to, da je čula da ovo, pa neka on proveri na kraju krajeva, ili u tom razgovoru šta je bilo, sad negde pređe preko nečega, negde ne čuje nešto ili ono, ali on imao informacije od nje. Znači, njima to nije odgovaralo. Da li su oni pokušali da vladaju, a da im iza leđa Tita? U posljednjim godinama njegovu. Pa nisu oni mogli tu mnogo, bilo je tu raznih smicalica. U stvari sve je krenulo od Ustava 74. kad su oni njemu nametnuli Ustav 74. koji on nije potpisao, znači taj Ustav on nije potpisao, potpisali su ga Kiro Gligorov i Mika Špiljak, gde je počelo razbijanje Jugoslavije, znači na 8 partija, 8 država, 8 svega. Znači, tog trenutka je on shvatio da tu već počine borba neka između njih, pa je posle da bi to sprečio, kao napravio predsjedništvo, međutim, to posle se svakom godinom sve bilo gore i gore, jer to su sve ljudi koji su polako dolazili tu, novi ljudi koji su čisto se utrpavali tu radi karijerizma, znači više nije bilo onih starih njegovih prijatelja, ratnih drugova i svega u koje je imao puno poverenje. Drugo, mnogo je vremena provodio oko Saveta nesvrstanih Ujedinjenih nacija, znači posvetio se međunarodnoj politici, a sve ono što se događalo u državi, ovi su to onako skrivali malo, ono je kad negde pukne, onda druže Tito pomale. Počeš i od Mas Poka i od 68. studentskih demonstracija i tako. Znači, kad dođe da više ne znaju šta će, onda oni druže Tito pomale. A dokle oni su to radili polako i naprosto gledali... A ti pokušao da pomiriš Tita i Rankovića? Nisam ja pokušao. On je samo mene jedan put pitao, tako smo sedeli, on kaže šta je sa Markom. Rekao, koliko znam, dobro je, vidiš da ne daje nikakve izjave, ovo ono, znači, ostaje dosledan svemu onome. Pa kaže, ja i on znamo, kaže, šta je pozadina svega toga, ali nismo mogli da utičemo na to, kaže, ali voleo bi da ga vidi. Sam ja otišao kod čika Marka i rekao, Marko, stari bi voleo da te vidi, ovo ono, kaže, na šta još ko pozdraviti njega, znamo i on i ja da je ovo sve igra, ali znaj da sam ja njemu dosledan, ali ne bi bilo dobro radi njega da se mi sad sastavimo i da se vidimo. Pozdravi ga puno, eto je to. Znači, mu je bilo da prenesem, to je njihovo iskreno prijateljstvo koje je do zadnjeg dana, jer Marko nikada reč jednu nije rekao. Nijedan od ovih pravih njegovih prijatelja nije ni reč, ni posle smrti čak rekao. A kako je Tito reagovao na knjige koje je Đilas objavio o njemu u inostranstvu? Đilas je ono kad je bio, kad se vratio iz zatvora. Ja sećam, tu je bilo par ovih iz rukovodstva, ja sam bio prisutan tada kad je on rekao, znate šta, kaže, mi smo ovog čoveka pokušali da prevaspitamo. Jer neko je došao i rekao, kaže, sad je objavio u Americi neku knjigu. I Čeća, če mi se to bi... I on kaže, znate šta, mi smo pokušali da ga prevaspitamo, nismo uspeli. Nemojte, tom čoveku više dlaka ne sme da fali sa glave. Ali, sve ono što bude objavio, objavite ovde, pa neka narod sam kaže. Znači, nemojte ništa drugo, nego samo objavite to što, jer on je objavio to ne ovde, nego po inostranstvu. Objavite to, pa neka narod kaže o čemu se radi. Ali kaže, njemu ne sme dlaka da fali iz glave. Tako da je on vodio računa o svemu tome, znači, jer i Goli otok je nastao u stvari kao jedan proizvod prevaspitanja onih koji su bili ostali na toj ruskoj liniji kad su Rusi u jednom trenutku trebali da uđu u ovu zemlju, bili na granicama sa tenkovima i svim. Normalno je da je onda tog trenutka više ti nije prijatelj. I taj Goli otok je napravljen kao
jedno mesto za prevaspitanje. Sa šta se događalo u ono vreme nije moglo se zna u Beogradu kad nije bilo ni telefona, ni televizija, ni radija, ni ničeg. Tek dolaskom Rankovića na Goli otok se saznalo šta se u stvari događa, jer su sklonili te Rankovićeve prijatelje neke, onda kad je on tražio da ih vide, onda su mu oni rekli o čemu se radi, on je došao i obavestio i Tita i sve ostale, i onda je godinu dana posle toga rasklonio. Ti si pokušao da pomiriš i Tita i Jovanku u posljednjih danima njegovog života? Ne, ja nisam, ja u to ne mogu da se mešam, to nije bilo pomirenje nikako, moja dužnost bila kao načelnika tog dela, da ga obavestim da je on u Ljubljani. Vojni ovaj deo nije teo da ga obavesti, jer on je rekao neću više da čuvam za nju, iako je to njemu jako teško palo. Moje je bilo da mu kažem, ona je tu, pa sad. On je rekao, ja sam svoje rekao, razumem i doviđenje. Znači, nije moje da se mešam u to, ali red je da mu se u takvoj situaciji kaže, bez obzira što on rekao neću da čuvam za to uopšte. Jer bio je ogorčen, To je opet onaj unutrašnji bunt. Znaš, kad nešto napraviš, posle toga ti je još gore, pa još gore, ali njega je to bolelo i mislim da je mnogo uticalo na njega kasnije, ali ja znam kako je u tom vremenu posle rastanka, kako je uopšte bio psihički raspoložen. Znao da sedi i ja uđem unutra, on ne primećuje da sam ja ušao, ja sednem i ćutim. Ali on je tražio da budeš ti stalno pored njega. Na kojoj ti si zapravo prešao u policiju tada? Pa ja sam prešao već ranije, ali eto, taj zadnji deo sam bio direktno oko njega tu, znači. Šta, on je tražio da... Siva eminencija, što kaže. On je tražio da ti budeš... On je samo rekao da ja ne treba nigde da idem, ne više. Kad smo došli u Karađorđe, ja sam rekao, idem za Beograd, ne, kaže, ti ostani ovde, kaže, ja ću to, kaže, dalje. Tako da je njemu bilo drago što sam ja pored njega i na kraj krajeva... I posljednje dane si praktično proveo s njim ti? Posljednje dane u bolnici proveo sam non stop i do sahrane, dok sahrana nije završena i te priče da nije sahranjen tu, nije tačno, ja sam ga stavio u taj kopčeg, ja sam ga dopratio do Beograda, ja sam ga dopratio do kuće cveća. U 2 sata noću sam ostao još do 2 sata noću, pošto je pravljena kao iz 2 polutke, taj poklopac onaj na grobu, koji se samo sastavio, u 2 sata noću došla dizalica, digla krov, ovo je sklonjeno, stavljena ova gromada, prema tome niko nije mogao da ga iznese. I posle toga sam otišao kuću i tu je meni maltene završen bio posao u državnoj službi. Isto kao i Franji Heljeviću koji je bio savjetni ministar i koji je rekao ja od danas više nisam ministar i ne želim da radim. To što nama nisu dali da odemo, to je druga stvar. Ja sam posle veoma brzo napustio, nisam teo da budem nosač nekih žena, članova predsjedništva. I napustio sam sa 8 meseci, nisam dobio radnu knjižicu. Bilo, ajde vrati se, neću da radim. Ja neću da odgovaram za 7 ljudi, isto kao što sam odgovarao za 1 čovjeka sa istim brojem ljudi. Prema tome. A ko su bili Titovi prijatelji? Ti si bio pored njega. Posle njegove smrti počela licitacija komu je bio najveći prijatelj. Da li Stevo Krajačić, da li Kopinić? Kopinić nema veze, Stevo Krajačić nema veze. Stevo Krajačić je više tu bio. On je bio taj koji je sve ovo inscenirao, počeoši od Rankovića pa nadalje. To je stari znao, tako da tu nema šta da pričam. Ako neko dođe kod Tita i kaže tebe prisluškuju, ko me prisluškuje? Ranković. A to je samo iz dobre namere stavljeno zbog zdravstvenih razloga da ako mu se nešto desi da se čuje. Ranković je smenjen, a posle su te iste sprave stavljene i u kupatila i u WC. Znači, isključivo zato da ako mu se nešto kopadne, na primjer, ili nešto, da možda se reaguje. A da je istina to što se hvalio Stevo Krajačić, da je 1948. godine od Rusa dobio zadatak da ubije Tita i da mu je predao pištolj i da ga time kupio za čitav život. Ne znam, zato ne znam, niti sam to od njega čuo, ali... Čisto sumnjam u takve mnoge priče koje se danas vode, jer svi posle pričaju svašta na kraju krajeva i ti ljudi koji su bili oko njega, dokazalo se ko su bili pravi ljudi, ko su bili ljudi samo koji ovako počeli. Eto, te knjige, profesor Matunović navodi, maltene spavao s Titom i s Jovankom. To je bio običan doktorčić. Ništa, samo dežurni lekar ako ga... Dobra, on navodi da je Tito bio
ljubavnik i u svojim poznim godinama da šta se dešavao s maserkama. Šta se dešavalo? Pa kakve gluposti? Pa ja te maserke... Šta je od toga istina? Ma ništa, ništa. Tito je bio čovjek koji je poštovao sve žene. Na kraj kraja. Sve. I ponašao se džentlmenski prema svakoj ženi. To što neko danas može da priča. Više su to koristili oni okolo, koji su dovodili. Da, pričao Gertrudi Munetić. Čija je bila ljubavnica? Bila Titova ljubavnica Gertruda Munetić? Ne, nego onoga admirala... Vilovića, koji je bio Titova adjutant. Da. Čemu vi pričamo? I onda je svako dovodio svoju. I koristio takve... I širio priče da su Titove ljubavne. I posle ispalo da su njegove ljubavne. On je sve žene poštovao, sve žene imao jedan džentlmenski odnos. Ali Jovanka u svojim retkim izjavama optuživala Tita da su mu maserke, sestra Grbić, ljubavnice. Šta su maserke radile? Maserke su radile samo svoj posao i poštovala ga više nego iko što ga je poštovao. Ja te žene znam sve koje su bile, bio sam prisutan tamo mnogo puta. Prema tome nikakve ljubavnice nisu bile. Drugo, što Jovanka, kažemo, te silne ljubavi, malo je imala i te ljubomorne, jer je u zgradi uvek je bilo sobarica ova, pa ne valja, pa kuvarica ova ne valja, pa ova pa ne valja. Čim su ženske, to je bilo dođe pa ode, dođe pa ode, to se menjalo. Evo, sad je posle raspada Jugoslavije, na Brionima je pronađen su filmovi gde je Tito fotografisao lično, različite sobarice, servirke, u vrlo ovako seksi pozama. Šta je seksi poza? Što se ona popela i čisti gore, na primjer, ono. Pa gledao sam, bio sam ja na toj izložbi. Od pozadi. Pa kako, da se zavuče tamo dole između nje i Merdevina, jel? Pa od negde mora da slika... Da ispade slike. Vidio si te fotografije. A vidio sam, bio sam ja tu na izložbi. Prema tome to su neke normalne života slike. Zašto? Sad će on to... Jer on je voleo, kad uzme fotoaparat ko malo detan, samo škljoca. Gde god vidi nešto, on škljoca. On je obožavao, mislim, to mu je bila pasija da slika. E sad, to je samo jedan deo slika. A ove priče koje su izašle posle njegove smrti i posle u vreme rata i u vreme najvećih napada na Tita, da je Tito sin poljskog grofa, da je u austrijskoj vojsci bio, da je... To je sve izlazilo u stranim novinama za vreme njegovog života. Pa nije toliko izlazilo za vreme njegovog života, jeste izlazilo, mislim, to je počelo iz Austrije. To je počelo iz Austrije, prvo, a zna se ko je bio austrijski predsjednik. I to je sa zapada diktirano, šta treba polako pripremati, kako da se uništi lik i delo Josipa Broza Tita, i to je jedan od tih delova tog njihovog plana. Isto kao što je bio plan nakon njegove smrti, kako da se ovo sve završi, i kažem, onda su počele te laži da se šire, razne, da bi ga što više pokazali u nekom crnom svetlu i pokazali kao nekog. Na kraju krajeva, to je čovjek koji je bio normalan čovjek, koji je sa svakim mogao da razgovara i na ulici, i koji je o svakom svom radniku oko njega vodio računa, što to ne objavljaju, nego stalno neke insinuacije o ovome i onome. I na kraju treba, svi su se ponosili što su tu oko njega. Oko ovih danas ne možeš više ni čistaš da budeš, nego te teraju ovamo ili onamo. Da nije valjao, ne bi svako želeo da bude novi Tito. Pa ne bi, pa to je nešto osnovno. A drugo, bio je takav kao čovjek da je sa svakim mogao, šta god da je došlo kod njega, na sto, od žalbi naroda, sve je rešavao. A čekaj, smeo je neko da priča viceve o njemu pred njim? Pa imao je on tih par prijatelja koji su s njim, ono, pili kafu, ko što svaki normalan čovjek ima nekog prijatelja. Onda, znaš, ima neki vid za tebe, pa mu ispričaju. A šta misliš, zašto niko nije uspeo da postane novi Tito, nego su unesrećili svoje zemlje, svoje narode i ostavili bez budućnosti? Pa zato što prvo treba voleti ljude, deliti ljude na dobre i na zle, ponašati se tako i misliti na druge, a ne na sebe. Dok god se tako ponašaju, ovi koji se tako ponašaju, ne mogu da vode ovaj narod. Ne samo ovde, nego nigde. Svi gledaju samo svoje lične interese. Kogod gleda svoje lične interese, njega narod ne interesuje.
Kad će se pojaviti u ovim unesrećenim zemljama novi Tito? Pa ne mora da se pojavi novi Tito, treba samo neko iskren da se pojavi. Ja kažem jednu stvar, ja samo garantujem jednu stvar. Jednog čoveka da imamo u parlamentu, neće moći niko da nas kupi, a moći ćemo da kažemo sve. Moći ćemo da kažemo ko stoji iza svega ovoga što rade i kako rade, jer to su sve neki dogovori koji se na finansijskim bazama završavaju. Nijedan posao u Srbiji se ne radi da je ispod zarade od 100.000 evra. Nije čudo što je Tito posle decenija anateme ponovo najomiljeniji lik i u Zagrebu, i u Beogradu, i u Sloveniji, i u svim republikama bivše Jugoslavije, i što o njemu počinje da se govori sa mnogo više pijeteta i poštovanja. Ovo je bila Ćirilica.